Lijepi moji, evo još jedan video kao sam vam obeća, u suradnji normalno sa Košarkaškim klubom Zadar. Odmah prije svega da kažem, nađi na YouTube-u KK Zadar Official, stisni, subscribe. Normalno čovjeka mora, to se već zna. Instagrame, Facebook i ono, pratite sve, hvala svima koji to radite, koji to pratite. Danas imamo još jednog gosta iz Košarkaškog kluba Zadar, iz najboljeg kluba košarkaškog na svijetu, ko što već svi to znaju. Oni koji ne znaju to će tek saznati, neki su već i saznali. Tako je. Aleksandar Bursać, Buki, pa gde si bre? Šta ima bre? Gde si bre? Buki bre. Gle, Bursać, Miloš Bursać, znaš ko je Miloš Bursać? Ko je bio Miloš Bursać? Kako ne bi znao. Legendarni napadač Hajduka. Ja ne mogu vidjeti, 80. jesi. A to mi je rođak dalje, čovječe, šta je to? Falše se, foliraš kao rođak. Ti stvarno rođak? Pop mi je sredio, mislim, preko njegovih veza sam došao ovdje, razumeš? Pa jebate, daj sredi onda, treba se onda s njim snimiti, ne s tobom. A jebi ga. Buki bre, prije mi svega reci šta je to bre? Šta je to bre? Što to znači bre? Pa, sve. Sve, znači ne znam. Kad si tužan, kad hoćeš nešto da pitaš, šta je bilo bre, šta je ovo, šta, sve ti je bre, sve ti je bre, sve bre. Ali što je bre, to niko ne zna. Niko ne zna, to je. Ali svi koriste. Možemo kucati da vidimo šta piše na Google-u, ali to ni Google ne zna. Ja uopće neću nešto sam mislio da je to, znaš, nek ostane ovako. Nemoj, to smo, da. To smo prije na kavi, to je pričali. Reci mi, zanima me kako je bre biti Srbin u Hrvatskoj? Jel to ono, kao što pričaju ovi srpski mediji, da je to nemoguće, da ideš pancirkom po gradu? Pa da, evo, ja inače sad imam ispod ovoga pancir i ono, znaš. Pa onda reci, potvrdi, demantiraj, ne znam, kako je biti Srbin u Hrvatskoj? Veliki demant na to svakako, rekao sam ti već i na kafi ranije i sad evo, mislim, svakako, što se mene tiče, apsolutno uživam, apsolutno mi je prelepo i samo reči hvale bez jednog ono minusa, kako bih rekao. Znači svaka čast za svemu. Ozbiljno? Tako, da, stvarno. Ajde, znači najiskrenije i eto, baš mi je lepo. Svi koji pratite ovaj kanal iz Srbije, samo da vidite da nije uopće problem biti Srbin u Hrvatskoj. Tako je. Ako si normalan, ako si dobar, ako si... Pre svega smo svi ljudi i to je to. Apsolutno. Nema nikakve... Još pogotovo kad igraš za Zadar. Tu tek nema, da, dobro. Slušaj, ko igraš za Zadar i ko si dobar igrač, stari, nema, možeš biti da. Odakle god dođeš. Tako je. Odlično, recimo kako ste primili u Zadru, Zadrani, navijači, uprava, klub, suigrači? Ma, bez greške, eto, mislim da bolje nisam mogao ni da zamislim, iskreno. Znači, stvarno, eto, od uprave, preko navijača, do saigrača, do svih, stvarno, nemam ni jednu lošu reč da kažem, ali najiskrenije. I što se tiče i uslova, znači pohvaljujem i klub, samim tim, stvarno i uslovi i sve. Baš, eto da, stvarno ostaje žal za navijačima što ih nema u hali, to je svakako, gledao sam snimke pre nego što sam došao i zaista je nešto neverovatno. Eto, to nadam se da ne znam u stvari, verovatno i kako stvari stoje, neću osjetiti ove sezone, ali šta je tu je. Ostio sam delić te neke atmosfere nakon kupa, kad su nas dočekali i uz autoput i kasnije kad smo došli u dvoranu. Na slavlje, da, na slavlje. Toga ćemo se dirnuti malo kasnije. Ti si već imao prilike igrati u Zadru sa drugim klubom. Tako je, da. Počeo si u Vršcu, je li tako? Tako je. Nakon toga si bio nešto u Vojvodini, ali prvu pravu košarku si počeo biti ozbiljniju igrati u FNP-u. Tako je. I sad moram ti odmah reći, svi se sjećamo onih 18 koje si zabija, 18 u Zadru, kako te nije sram? A izlaz van iz auta, što ja izbacim. Ali da to nije bilo, možda sad ja i ti ne bi pričali ovdje, razumeš? To je mene prodalo ovdje, razumeš? Pa čekaj, što si onda godinu dana pauzirao? Imao sam, da, to je, tako se eto potrefilo, ali ispalo dobro na kraju. Šta bih ti rekao, pa imao sam prvu operaciju tih preponske kile, takozvane, ne znam kako to zovete ovdje, ali... Pa, uglavnom, samo da kažem svima da ćemo mi titlove staviti ispod za ove koji ne razume srpski, pošto on priča srpski, ja ga isto pola toga ne razumijem, ja pitam, on odgovara, ja ne znam što on govori, ali stavit ćemo dole. Jel ti znaš hrvatski, si naučio, pa ćemo
ćemo, znaš, ti ćeš mi pomoći da to Kako nisam, sve ćemo mi to editirati. Da. Tako da imao sam tu povredu, operaciju, to je da kažeš početak bio. Nakon oporavka sam ja malo bio probirljiv, ovde, onde, neću, hoću, ne znam ni ja šta. Imao sam i ponudu da ostanem u FNP-u još 2 godine, ali u glavi sam, vreme je bilo da odem. Došlo je do nekog zasićenja, iako stvarno me vežu samo lepo uspomeni tamo, ali eto, bilo je vreme da idem. Nakon toga, nakon operacije sam ja trenirao, čekao ponude i bilo je ponuda stvarno dosta, ali sam ja bio probirljiv, čekao nešto drugo, vamo tamo i u međuvremenu udari korona, lockdown, svega, gotove lige, tako da ispostavilo se da sam ostao bez kluba tu sezonu. Ali dobro, nije ti to, ti si u glavi zna da ideš dalje. Naravno, ja sam stvarno... Samo si iskoristio kao pauzu. Pa kao pauzu mentalnu, ali fizički sam ja svakodnevno, 2 puta dnevno trenirao, dočekao spreman šansu i trebalo je malo vremena da se uđe u košarkašku formu, što je normalno, ali što se tiče fizike i sve, ja sam ostao na nivou, tako da... Reci mi, 2015. godine si sa mladom reprezentacijom Srbije sa takozvanim Orlićima. Zlatnim Orlićima. Tako je, da. Osvojili ste evropsko prvenstvo, znači evropski si prvak. I sad ja sam ti odmah samo prije što se taknemo Zadra i tvojeg dolaska Zadra, to je ipak ono što najviše zanima sve nas tu. Ta reprezentacija Srbije, pa jebote, vi ste osvojili sve što se može osvojiti. Govorim sad za senjorsko, okej, i za ove mlade, za juniorske i sve. Ali što mi grišimo? Da di hrvatska reprezentacija griši? Nije da mi nemamo igrača, pazimo mi u NBA i Euroligi imamo... Ali evo ti odmah poređenje, fudbal, košarka, Srbija, Hrvatska. Da, di vi grišite, jel? Eto ti. Odmah poređenje, tu isto, mi u fudbalu isto imamo ozbiljni igrače, u ozbiljnim ligama. Ne znam, eto. Je li kult reprezentaciju vi imate? Ne znam, mislim, vi što god ste igrali, sve ste osvojili. Pa da, moguće, da, nešto postoji, nešto postoji sad... Ili nije da igrača fali, ni vamo u nogometu, ni vamo u košarci. Baš je dobro neko poređenje, znaš, napravljeno, ali ne znam, stvarno, vidiš, zanimljivo pitanje, ali mislim, ne znam koji tu može biti odgovor. Ja se nadam sad, evo, da ćemo mi sad napraviti nešto na ovo europskom prvenstvu, napokon naše reprezentacije. I vama želim sve najbolje u nogometu, razumiješ, mislim, mada ne možete nam parirati, ali dobro, ajde, neka, samo budite vi uvijek tu negdje, ali samo malo, ono, dobro. Šta sam te, pa da, zaista hrvatska reprezentacija u košarci sad izgleda mnogo bolje, prvenstveno zbog hemije. Mislim da je Veljko zaista birao igrače i po nekom odnosu, odnosno... Da, nekad je to u biti najbitnije. Da, odnosu prema grbu, odnosu prema državi koju braniš i ljubavi prema njoj, tako da mislim da je on birao ovaj put na osnovu toga i zaista deluju dobro kao jednu i mislim da može biti. A i svi su rekli s kim sam priča od reprezentativaca da baš se osjeti ta kemija. Da, baš deluje kad ih, da, tako je, slažem se. I evo, vidimo iz priloženja, nikad lakše nisu ušli biti na tu Eurosmotru. Reci mi, nadaš li se pozivu reprezentacije? Pa uvek, svakako, uvek, naravno, da, to je svakako san, Orlovi, da. To je san, naravno. Vidjet ćemo, nama je zaista ogroman broj igrača imamo na raspolaganju, tako da uvek je selektoru jako teško da se i odluči i sve, ali naravno ja sam uvek tu spreman, rođen spreman, tako da nema šta. Odlično. Reci mi, ajmo sad mi ono što je najbitnije, košarkaški klub Zadar, kako je došlo do toga? Kako si se osjeća kad se čuja da postoji ta opcija? Evo, kako je došlo, u kratkom vremenskom periodu se to sve odvijalo, uglavnom neke naznake sam ja dobio ranije preko nekih ljudi da postoji neko interesovanje, ali to ništa nije bilo zvanično i ništa, jednom danom me nazvao Veljko, popričali smo pola sata, malo manje, ja sam nakon tog razgovora znao da ću ići tamo. Znači nisi uopće puno ali apsolutno ne, svidjela mi se njegova ideja, vezano za mene, vezano za ekipu, svidjelo mi se svakako Zadar stvarno nije sad neka foskula ili kako god, ozbiljan klub, ozbiljna tradicija, navijači. Mislim, to si sve zna di dolaziš. Naravno, kako nisam. Igrao sam i protiv Zadra, znači imao sam da osjetim tu atmosferu, i gledao sam snimke, recimo prošle godine kad ste osvojili kup, mislim, zato mi je krivo što to nisam doživio, pogotovo što smo i ove godine osvojili. Imaš priliku, pa osvojit ćeš, čekaj. Pa dobro, da, dobro. Pa čekaj, pa brzo će sad i ovo proći, pa ti ćeš osjetiti tu publiku, bre. Slažem se, bre. Tako da, eto,
Nisam se mnogo stvarno dvoumio, u roku od dan, dva se to sve rešilo i formalno, tako da eto, taj jedan razgovor, idemo, nema šta je, bilo je odmah. I kakav je Zadar grad? Pa evo vidiš. Dobro, ja znam kakav je tebi. Pa šalim se, prelep. Ja nisam imao priliku da ga obiđem, bio sam sa ekipom FNP-a ranije, kad smo igrali ABA ligu i to sve, ali to se dođe dan ranije, prespava se, ne vidi se prava čara svega ovoga. Prelep, mislim, more, sunce, ljudi onako lagani, kafice, prija mi nekako, baš sam pronašao neki mir. Pronašao sam mir neki, onako, baš mi prija stvarno i baš sam u nekim i medijima srpskim izjavio stvarno da mislim da pogled na more produžuje život, tako da ja ti u biti imam 94 godine, znaš. To je... Eto ti. A reci mi, kad ste dolazili sa FNP-om tu, jeste vi raspravljali međusobno, idemo u Zadar, tamo su navijači, tamo ovo, tamo ono. Uvek, naravno. Respekt bija uvijek. Uvek imaš, pa sigurno, nikad nije ugodno igrati pred punom dvoranom. Puno velikih igrača je izjavilo da kad god bi dolazili u Zadar igrati, bez obzira što dolazi jačim ekipama i to sve da bi uvijek imali onako jednu dozu respekta. Pa svakako. Prema tim navijačima. Pak su malo drugačiji naši navijači. Svakako, jesu. Naši više žive košarku nego što navijaju. Stvarno, ne, to stvarno. Ne znam, nisam sad imao priliku da tako blizu upoznam i druge navijače, ali ovo što vidim ovde, to je zaista, što si rekao, žive košarku. Svi, ja mislim od prvog do posljednjeg stanovnika, i stvarno i razumeju se dosta i prepoznaju prave vrednosti, prave stvari i tako dalje. Mislim da stvarno dobro si rekao, kad se to obostrano klikne. Evo lani je bio i Fundić, tu kod nas isto ima sve najbolje riječi i hvale za navijače, za grad, za sve skupa i za taj sveti dres. Čuo sam se ja i sa njim pre nego što sam došao, svakako isto mi je sve idi Bukine, ne razmišljaj, tako da stvarno i on je znači, zna si da oblačiš sveti dres. Znao sam, sve sam znao. Evo sad odmah da te pitam kako komentiraš ovo sad što je bilo sa Činanu, paranje dresa. Šta da kažem. Klub se izjasnio. Jeste, izjasnio se. Ja sam, prvo ja to nisam video u tom trenutku, ja sam bio na terenu, nisam video tu situaciju. A svakako nije lijepo, ali tako, mislim, mogu razumjeti trenutak. Svakako nije lepo, daleko od toga. Popričao sam sa njim, on kaže da je to uradio zbog sebe, zbog svoje loše igre. To je donekle, svakako nije opravdanje nikakvo, ne sme da se desi, ali s jedne strane, znači nije ne znam zbog čega, nego zbog sebe, zbog svoje loše igre, ljut je bio na sebe. Tako da, ajde, s te strane mogu da ga razumem. Ja to nikad ne bi uradio, tako da ne mogu ni da ga razumem, ali, eto, opravdavam možda donekle. Drugačije oni doživljavaju možda to, Amerikanci to. Recimo, ove godine igrali ste protiv FNP-a, gore, i nadoknadili ste u zadnjih par minuta veliku razliku, ti si odigra brutalno, uzvratio si za znaš, što si s FNP-om. Pa to je to, vidiš. Sad si još više zavijal, 19-20, koliko je bilo. Kako si doživio igrati protiv svog bivšeg kluba? Pa bilo je čudno. Bio neki čudan osjećaj, Mislim, svi te znaju tamo, svi to je, imao sam onako blagi pritisak, vidim ja, Brane me gleda, svi me gledaju, ja sa svima pričam, pozdravljam se, bio sam onako, što je normalno, ali mislili su svi da neću biti fokusiran na utakmicu, razumeš, da ću onako biti rasejan, da ću na 100 strana, ajde, javi se jednom drugom sve dok sam ispozdravljao i tako dalje, ali eto, Bogu hvala, ispostavilo se da sam odigrao dobro, da smo pobedili. Tu se u biti pokazao da si pravi profesionalac, ipak dođeš igrati protiv ekipe, ti si proveo 4 godine, odigra si dobre igre i sad hoćeš li malo imati malo pustiti, malo igrati mekše, malo, ima i toga, znaš inače. Nema, to je, ima naravno, da, verovatno ima, ali ne, ja sam do trenutka kad se ne izađe na parket, ja sam jedna osoba, na parketu skroz druga. To je tako. To biti pravi profesionalac. Pa da. Ove godine osvojili ste klub Krešimira Ćosića, to smo počeli nešto pričati o tome. Da. Kako ste to doživio? Fenomenalno. Čekaj, si li vjerova da s obzirom na najledeniji dan u godini i s obzirom na ove epidemiološka sranja koja se događaju i sve to što je, da navijači mogu prirediti? Ne. Broj jedan da će ići za vama? Ja sam rekao neko, kao bit će malo navijača, ja sam mislio, kad će nas možda tamo gdje smo igrali ispred hale 50 ljudi i kao
ok, ispred hale je bilo nekih 200, ne znam ni ja, i kao super, sad mi se pozdravili smo i to je bilo meni wow, jer za ljude koji ne znam, nije se igrala u Zadru, znači nije se igrala u Zadru. U Omišu, tako? U Omišu se igralo, treba prići taj put na toliko ledeno vrijeme. Svakako. I doček tu u Zadru. Da, i eto, znači izlazimo iz hale i Ovo su tvoji navijači prošli, ali što ti mašu, sviđa? Nisam, vidio sam da neko, mislim tebi, nisam. Pa dobro, možda mene, ali mislim da tebi, pozdrav. Pozdrav. Prvo smo ispred dvorane, znači dočekamo 200-300 ljudi. Prvo si došao gore na autoputu, je li tako? Da, i sad ulazimo mi u autobus, okej, ja mislim... Aha, ne, to je bilo u Omišu, o tome pričam, da. I okej, super, ulazimo u autobus, ništa malo da se popije koje pivo, naravno, da se proslavi. Ne puno, ne puno, ali red bi bio, mislim, sve se zna, da, nema šta, zna se kad mora, kad ne sme, kad sme. I kao, lagano, naravno, pod euforijom, sve super, kad odjednom brdo kola pored nas, sviraju, trube, mi stajemo na pumpu, za nama ne znam koliko auta staje, izlazi, hoće da uđe u autobus, neverovatno nešto. I stvarno, mene to sve ponese, ja sam odmah izašao iz autobusa, svima se pozdravljam, ne. I kao, ajde, moramo da nastavimo dalje, mi nastavljamo, dolazimo do naplatne rampe. Tamo isto, ja ne znam, ti možda znaš tačniji broj od mene, ali to je meni onako iz autobusa, ja ne znam koliko je to bilo ljudi, isto svi sviraju trube, slave. Bengalke, pale se baklje. Da, baklje, znači, ne znam kako da opišem to, zaista. Ali pazi koliko je ledeno bilo vanka, razumiješ, mislim da je to bilo... Da se sve to uzme u obzir, tako je. Kad se to sve uzme, i ova korona i ovo sve skupa, kad se to sve uzme u obzir, ja ne znam ko bi tako išao. I onda dolazak tu ispred dvorane naše. Dolazak ispred dvorane, to je to nisam... Pali bre! Ja sam, i to su rekli kao dočekat će nas neki ljudi, ali da toliko, ja ne znam koliko me neki subjekt, osjećaj je bio, ja ne znam koliko ih je bilo, ali... Jel bilo, koliko? Bilo je par tisuća ljudi. Sigurno, da sad ne bubnem nešto, ali bilo je baš mnogo ljudi. Mnogo ljudi. Nije ih niko broja, ona. Da. Ne znam točno, ali bilo je 7293. Tako da i onda kad smo se popeli gore, pa svi ti ljudi, zaista, prepuno mi je srce bilo, baš mi je... Piva si, naučio sve zadarske pisme tu? A nisam sve, ali naučio sam neke, polako, učim. Ali misli Slavlje, stvarno ovo bilo brutalno. I s vaše strane, vi ste čak neki pretjerali malo u Slavlju, nećemo imenovati koji su to, padali su tamo Udeka, Čbunja. Jeste. A sve nas je ponela atmosfera. Zaista nešto, mislim, ja sam pamtit ću cijelo život sigurno i to ne doživim košarkaša u svojoj karijeri cijeloj, znaš. Pa to definitivno. I to pare ne mogu da domeste, sigurno. To definitivno, to mi je drago da si ti rekao i da se pripozna na taj način. Ne, sigurno. Ja živim za to, ja sam takav, ja za to živim, to je meni... Lipo, sad odmah potpiši 20 godina. Do kraja proći ova korona, uživat ćeš ti navijačima i miša. Odlično, reci mi, s kim god da sam priča, svi su mi rekli, od ovih košarkaša, tvojih suigrača i ljudi koji te malo bolje znaju, svi su rekli da si najveći zabavljač u ekipi. Da si najveći showman, da si najveći pozitivac, sve naj. Pa eto, hvala, lepo. Što radiš, što izvoliš, to stand-up komedi? Ja mi se mišao u posao. Ne znam, jako lepo, hvala im, stvarno, prija. Doslovno svi. Eto, baš mi je drago. Buki, ko je najzabavljač Buki, ko stalno piva Buki, čekaj, navodno lipo pivaš. A nije baš da lepo pevam, lepo sviram. Lipo sviraš gitaru. Volim da pevam i lepo sviram. A što što nam zapiva, aj zapivaj. A nemoj da zapivam, nemoj da, loše pevam, stvarno, da smo poneli gitaru, trebao sam gitaru poneti, nismo. Pa mi smo se dogovorili da ćemo svirati. I Vuk je počeo svirati, ali rekao je da loše svira, ali kao da počinje. Ali zato ne, ja sam završio sam nižu muzičku, da, završio sam 6 godina. Niža muzička, 2 mjeseca si bio. Ne, 6 godina. Ozbiljno? Da, ti sviraš sve. Sviram ja sve, ali kažem ti, stvarno loše pevam. Nisi za pevanje? Volim, pevam bre. Pevam, ali bolje sviram.
Bolje sviraš nego što pivaš. Da. I neš na ništa otpiva. A ne, veruj mi da ne, Da. bolje ne. Ako nećeš da slušaš, ljudi koju prekinu... Što slušaš Cajke? Folke? Ja šta vam tačno znači cajke? Ajde ti to meni sad reci. Cajke? Da, to samo srpska muzika ili kao... Ili neki određen žan muzike... A to je ono kao folk, turbo folk, to su cajke. Turbo folk, aha, pa to su kad cajke. Nema koji cajke, ne slušamo kakve cajke. A ti si rocker u duši? Ja sam rocker u duši, da. XU, ali ne mislim, svaka čast ko što voli neka sluša. Ma naravno, to uvek poštujem svačiji izbor. Da, naravno, da. XU je stvarno meni XU rock sve. To i sve i sviram i uživam, da. Ja mislim da nema republike koja ne sluša bivše. Sigurno. Koja ne sluša. Mislim, to je legendarni rock, takvog roka više nema. Tako se svi slažemo s tim. A u slobodno vreme volim i rap, pravi, onako old school rap. Tipa Tupac, ako znaš. Ne, ti mene pitaš jer ja nešto znam. Mislim, nema toga što ja ne znam. A dobro. Nema više pitanja postavljati s takvim početkom, jer ti nešto možda znaš. Čekaj. Šta znači bre? A dobro bre, ne. A ne znam. Ne, zna bi da postoji iko ko to zna, onda bi ja to znao. Pošto ne postoji niko ko zna, brate, ne znam ni ja. Dobro. Znači ne slušaš, a klape ili slušaš klape? Prova malo klape slušati. Što, ne znaš što su to? Ne znam. Molim? Ne znam. Hoćeš se sam ispleskati ili da ja? To domaća, verovatno, muzika. Slušao dalmatinska lipe, klape intrade. A viš, nisam ja kriv za to. Za to ti je kriv možda Mavra, treba da me nauči. Ili ko je još domaći iz Zadra? Brala Mali, oni su treba da im puste, razumeš? Ovo iskidaju. Ne, nisam ja kriv. Ja ćete sad ponovo pitati, kako ne bre? Aj, može. Znači, slušaš klape? Slušam klape, kako ne, hoće ti otpevam. Sad ti kažeš nemoj loše pevaš. Kidaj ovo, pa ćemo ponovno. Odlično, čekaj, ne, od klape stvarno, mislim, to moraš ćeti, pustit ću ti ja to. Mogli su mi pustiti, pa mogaš ti, moga neko da mi pusti, da me nauči. Stanemo, idemo još jedan džir, evo sad prema što dođemo do pumpe, znaš da moraš plaviti gorivo, to znaš? A ne. Uvijek su ovaj kojeg ja intervjuiram, moraš plaviti gorivo. Pa pogledaj ja nisam pao novčanik. Pa znaju te svi. U Zadru si. Misliš za džabe da... Pa normalno, pa vi kad vide trener, vidi ovo, kaka Zadar. Ovo nismo spomenuli, a vidi web shop. Da. Pozdrav za Begonju. A sad kažete da Begonja nije napravila web shop. Ovo je prva majica iz web shopa. Fan klub, normalno. Kaka Zadar fans, tako da možete... Za koliko otvara? Koja je sa ura? Treba bi sad biti riba, tu kroz nekih, možda pola ure. Tu negdje, 15-20 minuta, trebalo bi otvoriti, tako da svako malo klikajte tamo i prvih 100 naručitelja dobija još jedan set noževa. Uglavnom, majice su tu, nemojte se bojati za web shop, ako je Begonja to obeća, to je 100%. Begonjin broj će pisati u opisu klipa. Stavili bi mi, sad bi mi njega rekli, ali pošto on editira video, onda će ga ugasiti i maknut će, rekao da će staviti onaj bip. Reci mi što ti najviše odgovara u Dalmaciji? Pa... Kažem ti, nemam nijednu zamjerku. Ne znam šta bi ti rekao. Što ti recimo nešto posebno paše, nešto što recimo do sad nisi... Pa evo, mislim, more, za početak. Mislim, ne za početak, more mi je... Moga bi živjeti na moru. Mislim da sam shvatio da sam i ja čovjek s mora, znaš, u duši, znaš. Ali evo, kad si čovjek s mora, sad ima nešto za tebe. Čekaj, sad ću ti dati... Evo, ovdje se sad vidi. Kad si već čovjek s mora, čovjek s mora, majica za tebe. Da. To ti je čovjek s mora. Hvala ti, da, super. To ti daruje Ubod Design, to su ovi, vidiš, to su ovi Ubod Design, poklanjaju ti ovu repersku kapu, pa ovdje je Tupac. Pa to je to, pa to. Pa to. Ti si sve znao, evo da probam odmah. Odmah probaj, stavi. Malo ću frizuru možda pokvarim, ali ne. Nećeš, ovako si kratke, ko se eto, kad si čovjek s mora. Ozbiljna priča. Ozbiljna priča, bre, a? Pa to su rađe vas bilo ki, razumiješ? Da. Dobit ćeš i morsku, kad si već čovjek s mora, morsku narukvicu, Kronopi. Opa. To ti radi, to je ručni rad, tako da znaš što su ove sa sidrima, udicama, I to ćeš dobiti. Svaka čast. Hvala puno. Što si još, a ti samo trebaš gorivo platiti, šta više? A čekaj, ajde, pa moram da dam je nešto ja tebi. Meni? Čekaj kad si mi, pa da. Što stvarno imaš nešto za mene? Vidi, nema nešto pretjerano, ali imaš, vidi ovako. Ovo ti je majica u kojoj treniram
i nije oprana. Znači imaš moj znoj na njoj. Čekaj da ja otvorim Tako da, ćeš ti. tako da sveža. Sveža, ali... Evo, ćemo ovako da stavimo. Može, znači, tu. Svaka Evo ga, čast. izvoli. Baš ti hvala. Nema na čemu, Baš ti tu imaš hvala. i šorc, da ga sad... A miriše mi znoj? Nije loše, Nije okej. pomiriše, zašto lažeš? Nemoj ljudima tu lagati. Evo ga i šorc. Da. Da. Šorc miriše, on je Šorc miriše. sveže opran, tako da... Svaka čast, baš ti Izvoli. Toliko si mi toga da bi sad najrađe ja tebi još nešto dali, ali nema više ništa. Tako da evo, ko hoće da nešto pokloni vaše, samo dajte i daćemo ljudi. Evo more, kad smo ko mora, reka se ti to najviše odgovara, vidi ga. Pogledaj ovu ljepotu. A što ti najviše fali od ozgor? Fali mi svakako porodica, nisam bio dugo. Novi Sad, ja sam tamo, meni je Novi Sad stvarno prelep. Jesi bio nekad u Novom Sadu? U Novom Sadu prošli sam svako kroz Novi Sad, bio sam u Beogradu. Moj si gost. Čekaj, ti si baš iz Novog Sada? Ja sam iz Rume, tačnije, rođen u Rumi. Čekaj, jesi ti Lala? Nisam. A nisi Lala? Nisam Lala, ja sam rođen u Rumi. Lale su onako... Ja sam energičniji od Lala, a Lale su... Dalmatinci. Taj neki, da. Ja sam malo... A Sosa? Sos, pa ne, ja sam ne znam... Čekaj, što je to Sosa? Znaš što je Sosa? Ne znam, nemoj da pređemo To sad ima jednu debatu. Lala je čovjek iz... Vojvodine, to je taj neki deo. A znaš što je Sosa? Ne. Žena. A vidiš, možeš da isječeš ovo, sramota, da ne znam. Neću, brate, ovo sve ide u javnost, da ljudi vide, koliko poznaš Srbiju, brate. Da kvizu mi pa, znaš, pitanje za 1.000.000 kuna, padaš 100%. Tako da onda moj si gost u Novom Sadu, da vidiš da ti ja pogađam čari Novog Sada, stvarno je prelep. Novi Sad znam da je prilip, ili što bi vi rekli prelep, ali svakako se slažemo da je prekrasan. Tu, može, da nađemo zajedničku reč. A čekaj, ali si bar Balašević onda slušao i to? Kako nisam. On mi inače i, kako vi kažete, sused u Novom Sadu. Ozbiljno? Da, tako da, ali to je priča ozbiljan umetnik i da, priča za sebe. Reci mi filmove, gledaš serije? Gledam. Što bi preporučio ovako nekom? Pa mislim da li su vjerojatno ljudi gledali, što se tiče serija, Peaky Blinders, to preporučujem toplo svakom, to mi je najomiljenija serija do sada. Na popisu mi je, nisam još, ali na popisu mi je. To obavezno moraš da pogledaš, obavezno. Što se tiče filmova, pa mislim, Godfather je, polako, brat. Pa gdje ćeš, bre? Godfather, Kum, svakako to je, kultni film, svakako to je meni number one. Ali volim krimi, misterije neke, drame, još ako je bazirano na istinitoj priči, to je onako, po meni, idealna kombinacija filma. Dobro. Da. Reci mi, životni moto, koji ti je životni moto? Što te vodi kroz život? Imaš neku svoju? Neku svoju ili si neku ukrao od nekoga? Pa znaš kako, mislim da nemam sad tačno neku rečenicu, ali u principu vodim se kroz život u svemu, da kažeš lošem što se nešto desi, ja samo gledam ono dobro i u svemu lošem pronađem dobro. I time se vodim. Ja ću te nadopuniti samo i reću ti ono što jesi, to i tražiš u drugima. Recimo. Tako to inače biva, da. Ako tražiš loše, ne može dobar čovjek tražiti loše. Tako je, ali ne hoću ti kažem, na primjer, sad ne znam, evo, doživio sam povredu. I sad svi su, šta povreda, nećeš trenirati toliko dugo, nećeš igrati. A ja sam samo u svojoj glavi prema to, okej, povreda desila se, to je to, ne može se treba prihvatiti stvari. Tako je, i ja sam okrenuo to, nisam bio kući dugo, sad ću družiti sa porodicom, sad će da mi bude lepo s te strane i tako sam sebi napravio i ja sam uživao u stvari što sam se povredio s jedne strane. Tako da sve postavim tako i onda nekako i pozitivne stvari same dolaze nakon toga. Eto, to je neki moj... Lipo. Samo pozitiva, pre svega. Mosa bavlju, što bi rekli. Tako je. A reci mi, di je Buki za 10 godina? Di ga vidiš? Nakon karijere, misliš? Pa recimo, ajde sad nakon karijere, što sve ima iza sebe, di je bija, što je radija, znaš di si bija, što si radija? Pa pre svega, naravno, porodica, žena... Koliko? Troje bi bila neka. Troje, a ne dvoje. Da,
troje Baš djece. me čudi, da si taj broj A izabrao. dobro, nije. Ali stvarno, mislim da voleo bi stvarno troje djece, eto moji imaju dva sina, recimo 2 sina i ćerkica bi bila onako Optimum. što bih ja voleo, ali mada stvarno nemam kako bude biće, ali da, eto, naravno vidim sebe sa porodicom, da uživam da ih gledam kako se oni, eto, igraju, rastu, da. Pa ja ću naravno da se bavim nečim, sad vidjet ćemo. Ima mnogo toga u planu, nakon karijere zaista. Neki voćnjak malo. Pa da, neka laganica, neka, da. Lagano se baciš u neku proizvodnju. Da. Što se tiče karijere, imaš neku želju? Pa Euroliga, NBA. Ne gledam, pa dobro, svakako, to je svakom san i cilj, ali ne razmišljam mnogo napred. I to je isto, da, trenutno dajem sve od sebe maksimalno, pa kako bude. A mora biti dobro ako veruješ, a ja verujem. Tako da, ali gledam trenutno. A reci mi, je li među tvojim željama i tim planovima za budućnost i titula prvaka Hrvatske sa Zadrom? Svakako. To mora. Znači Zadar osvaja prvenstvo? Pa ne mogu, hajde, mogu ja da obećam osvaja. Znam da su to teške, nisu to lake reči, ali eto. Ali s obzirom kako vidiš situaciju, vidiš vas, kako vidiš ostale klubove, kako vidiš kao ste se odnosili protiv najjačih rivala. Vrlo izvesno, mi smo pokazali na Mahove da imamo kvalitet, mislim na Mahove kad kažem, zato što stvarno kada igramo na našem maksimalnom nivou, kada kliknemo, mislim da možemo baš mnogo. I da smo mogli još mnogo više u ABA ligi, ali jednostavno, eto, tako je ispalo, kako je ispalo, ali zaista igramo baš dobru košarku kada se sve poklopi. Kako ti se sviđa ovaj roster Zadra? Bilo baš, ili to ili? Roster je super. Imali smo zaista tih problema sa koronom, dosta. Nije libi, stvarno to mislim. Dosta puta smo bili u karantinu, taman kreneš nešto pa staneš. Evo koliko puta je Veljko, samo 3 ili 4 puta je odlazio pa se vraća. To je sve šok za ekipu. To je sve šok za ekipu, tako da nikako nismo mogli da uhvatimo taj kontinuitet. Pred kup jesmo, eto, mislim da smo igrali neku najbolju košarku do sada oko kupa. Da, pred kup i polufinale i finale i tu smo igrali svi kao jedan i tu se pokazalo u stvari koliko i možemo. Tako da, evo, imamo sad vremena da opet posložimo redove, da natempiramo formu i mislim da će taman u toj nekoj završnici lige, da ćemo da odigramo našu najbolju košarku i da neće biti problema. Ajde, baš mi je drago što to čujem, ali moraš znati da je to čula zadarska publika, odnosno da će čuti. Znam da sad reći nosi težinu. Sve znam. Ali svi mi skupa vidimo, znaš koliko Zadar to čeka već i treba nam, brate. Treba i vama, razumiješ? Treba nama svima, tako da daćemo sve od sebe, to je sigurno. Daćemo sve od sebe i... Ako iko to želi, ja želim od srca i svi ovi koji gledaju to, tako da uopće ne sumnjam u to. Ajde, neću te više tlačiti, ispitao sam te sve, rekao si mi puno toga o sebi, došlo je dosta pitanja za tebe, moramo i to proći, vidim da te publika voli, mislim, ne znam zašto, ali ajde. Ne znam ja. Dobro, evo, Bojan Kranjc te pita, što radiš u slobodno vrijeme kad je ova korona i kako je na treninzima Zadra? Veliki pozdrav. Pa u slobodno vrijeme sviram gitaru, kao što ste već čuli na početku, zaista volim, to me baš opušta. Sviram gitaru, učim neke nove stvari, nove pesme, čitam knjige. Čitaš knjige? Da, mislim sad čitam. Nije sad da čitam, ne znam da ne ispadne sad, ali volim da se edukujem, volim dosta teorije zavere volim, znaš, to mi je onako, da, baš privlačno. Ozbiljno? Da, baš dosta volim Čekaj, što onda misliš o ovome ili ovo? Joj, nemoj, ako krenemo o tome, pričat ćemo 3 sata o tome, bolje nemoj da me... Pazi, što misliš? Veruj mi... Ali zemlja ravna ili okrugla, samo mi to reci. Joj, ima i tu milion teorija, ne znam, ništa se ne zna, nemoj me, rekao sam, nemoj da pokrećemo te teme, to je... Ništa se ne zna, To je, nemoj mi. Jesi bio kad na kraju zemlje?
Ja sam bio, šalovalo su zid, napravili da ne more se priliti. Stvarno? Ozbiljno. I ravna, inače ravna. Ajde, ćeš voditi? Pa što ću, bio sam već 22 puta. Ajde, dovedi mene da vidim. Nemoj da krećemo, nemoj da počinjemo. Ljudi, evo ga, to je taj antivakser, antivaxer. Nisam zemlja, šalim se, nisam. Zemlja je okrugla, to nisam, to se šalim, ali... Stvarno je okrugla. Pa mislim, tako kažu, tako kažu, sad ne znam. Šalim se, volim to i volim moć podsvesti, volim podsvest, privlačenje, Carl Gustav Jung, ako si čuo, sinkronizitet. Da, čuo ja. A eto, vidiš. Rekao sam ti, nemoj me pitati. Da, zaboravio sam, izvini, molim te. Šalim se, da, volim tu tematiku, tako da dosta me privlači i svemir, i Inke, Maje, volim isto. Čekaj, ili svemir ili galaksija? Ajde, galaksija. Galaksija neka zajednička reći. Može. Ne, to je vaša reč, mi kažemo svemir. A vi svemir, viš, pa nije, mi kažemo svemir. Brate, kako to imamo istu reč? Ne znam. Ne znam. Nemam pojma, dobro, ajde. Tu nećemo staviti titulu. Da, to ne mora. Dobro. Tako da volim. Ne, vi kažete Vasiona, bre. A imaš i Vasiona, i svemir, i galaksija, i ne znam, kosmos, i šta još. Kosmos je. Eto, možeš tako hoćeš. Dobro, mi kažemo svemir. Skromno, jedna reč. Uglavnom teoretičar si zavjer. Pa ajde, mislim, volim da čitam o tome. Nije da sam ja teoretičar, nego voliš čuti tu drugu stranu. Tako je, zanima me da sve pročitam, pa ću onda ja sam doneti neki svoj zaključak, ali volim sve da pročitam. Poslušaj svakoga, a zaključi sam. Tako je. Nije da se ja uhvatim sad, to je tako, ne. Tako da to gitara, igram PlayStation. 2K volim, da, tu sam neprikosnoven, 2K, to je, Čekaj, ako neko igra 2K, Zadar nek mi se javi, organizovat ćemo neki turnir ili nešto, ali nisu mali ulozi, samo da znate. A čekaj, što je, ili igraš na petici ili na četvorci? Na četvorci kupio sam peticu, ali sam dao bratu. Dao sam mu bratu malo, neke ispite je položio, pa sam morao da ga nagradim, znaš. Pozdrav za Stefana, veliki. Čekaj, brat, Stefan ti je bio tu, je li tako? Bio je mjesec dana, evo, hoće sada da se vrati, tako da otišao je samo da to završite ispite. Svi bi lagano. Pa, svi bi malo moreno, Dođi, Stefane, dođi, slobodno. I znam da je uživa. Dobro, ajmo dalje. Mijolović Karlo te pita, di ćemo kad osvojimo prvenstvo? Sad vjerojatno misija na tebe, di ćeš kad osvojiš prvenstvo? Sa Zadra normalno, ostaješ, ideš ovo, nešto oko toga. Pa kažem ti, ne gledam mnogo u budućnost. Da, ako je mislio na to, ne gledam mnogo u budućnost, vidjet ćemo šta će se desiti. Ja svakako bi imao želju i da ostanem, tako da vidjet ćemo. Zavisi od uprave i od svega, ali polako. Da mi prvo osvojimo, da taj cilj ispunimo, pa ćemo vidjeti šta ćemo. Možda on mislio, di ćemo slaviti? Sad ću da, ako je mislio na slavlje, možemo gdje god. U gradu, vrete, samo možemo obići. Otvorit ćemo, ako budu zatvori, mi ćemo otvoriti. Otvorit ćemo sve, pa ćemo zatvarati u 7-8. Slavilo, vrate. Tu nema, tako je. Dobro. Matej Števanja pita, kako si doživio osvajanje kupa i doček navijača? Dobro, to si rekao. Može li pozdrav? Naravno da može, Matej. Veliki pozdrav, Mateja. Matej, veliki pozdrav. Pozdrav. To smo ispričali, reka si što si imao o tome, mislim to si iscrpno, tako da Matej imaš taj odgovor, ali hvala na pitanju. Steko Domo ili tako nešto, hoćeš li otvoriti pekaru Bursać? Što je to, ne znam? Ne znam, je to neka poslovna ponuda ili šta, ja ne znam. Ne znam, uopće mislim da su to neki tvoji koji nešto znaju od te, možda imaš neku pekaru da niko ne zna. Nemam ništa, možda im je Bursać nekako ime za pekaru ili prezime, ne znam. Znači ti se čudiš. Ja sam mislio, hoćeš ti znati, ovo su neki tvoji. Ko je rekao? Neki Steko Domo ili sa Šteko Domo ili tako nešto. Ne znam šta to predstavlja, ne znam. Evo, napiši mu u inbox. Javi se, ako imaš neku kombinaciju, napravit ćemo nešto. Javi se, Šteko Domo. Da. Dobro, Ante MR Bojan pita, zapratiš me na Instagramu? Ne, naravno da. Ne, nisam ja taj. Ne, dobro da ćeš zapratiti Antu, vi ste svi ga prate, pa ćeš. Normalno, najdraža pjesma od Balaševića, pitate isto Ante. Pa, Devojka sa čardaš nogama. Devojka sa čardaš. Znaš to? Opet me pitaš, jel ja nešto znam. Izvini. Ovo ti je već treći put. To je treći žuti, jel? Ne, osti namjeru da bude 3 nažena. To je to. Da bude 3 puta. To je to. Treći put još jel ja nešto znam. I znaš ko je još dobar, neki novi klinci? Je. Avasa.
A priča Vasila Dačkom? Da, da. Sve to. Osvirat ću ti jednu priliku. Jel? Ali šta je, lako ih je svirat, sve su molske, brate. To možda čak njega i mogu da pevam, znaš, on više recituje, znaš. On recituje. Mislim, recitira. To može, recitira. To znači, recituje. Stavit ćemo titul. To može. Dobro, idemo dalje. Pitao isto, Ante, mogu li dobiti dres? Sve znamo odgovor, jel? Begonja. Fan shop, web shop, vidi, majice su Fan tu. shop, web shop, dolaze, dresovi stižu, dobit ćeš njegov dres, piše ti Bursač na leđima, ovdje imaš grb Zadra. Sve, evo, za koga eura sad? Evo, ja mislim da je već, pa već to trebalo. Već? Da, već to možda, da. Vjerojatno nisu još, evo, uđi na web shop Zadra i tamo imaš... Samo tamo u kuća samo sve se javi, reci da ti je Buki rekao da imaš pravo na dres i to je to. Dobro. David Skukan, kakva je bila reakcija kad si vidio onoliki broj navijača nakon osvajanja kod dvorane? Dobro, to smo već sam malo i rekao, ali fenomenalno osjećaj i reakcija. Dobro, D. Cinax, Zadar je grad čega? Zadar je grad... Čega, brate, pa za grad košarke, alo, mislim, da ti ja moram... Dobro, košarke, pa za to se zna, ne, ja sam mislio, ne znam, da me pita, razumiješ kako sam ja njega... Dobro. Da li mora, dobro, da li... Zadar je grad čega? Grad košarke je najnormalnije, tu nema šta, to je... Brate, znači, nemoj, pusti me da bude malo umetnik, znaš, da malo... Ajde, dobro, evo odgovori na pitanje. Pravi se da ja sam ponovo postaviti. Zadar je grad čega pitate? D. Cinax. Košarke, svakako. Te misliš što si povodljivo. Eto. Pa možeš reći sad što si ti ja? Ne, dobro, ajde ovako. Grad košarke na prvom mjestu, može tako? Može. Na prvom mjestu grad košarke, tako je. A na drugom, kako bih rekao, onako, grad morske ljubavi. Wow, koji romantičar je. Vidiš? Grad morske ljubavi. Još samo glazba fali i pisma je tu. I mi smo pesma napravili. A staro, ćemo molsku, jel da? Može. A lega, mislim, ne, ovo ne ide u dur, jel da? Ne može u dur, ovo je za mol, onako lagano. Morska ljubav, ono. Da. Može, dobro. Marko Miletić pita, osvaja li Zadar prvenstvo? Upravo smo to malo prije rekli. Pričali smo, da. I da, Zadar, ako slučajno nisi čuo, Zadar osvaja prvenstvo, tako Buki? Tako je. A tako je. Vule, nemam pitanje, samo poruka. Hoćemo titulu. Vule. Hoćemo i mi, Vule. Dobit ćeš je, Vule. Idemo dalje. Coach Gagi, da li voziš brzo? Vozim. Brutalno iskren. Gde smem, vozim. Gde smem. Normalno, po propisima i po znakovima. Po propisima i po znakovima, naravno. Dio je ograničenje 130, ideš do 130. Tako je. Točno. I sad to je to brzo što je on mislio. Da. Može. Rocky 17, kad dolaziš u Novi Sad? Evo, kroz 2 mjeseca. Kroz 2 mjeseca? Ali 2 mjeseca počinjati lito, brate. Što do Novom Sadu? Tu trebaš biti liti, a ne... A znam, moram, nisam bio kući, znaš, moram. Doću ja ponovo, ba tu smo. Normalno, dobro. Mijeda, u kom kvartu živiš i što najviše voliš jesti od naše kužine? Kužina to ti je kuhinja. Da, znam. Živeo sam na Diklu, prvi deo sezone, sad sam na Višnjiku, tu odmah malo ispod hale. Što se tiče hrane, pa svakako riba, morska kuhinja. Svakako mediteranska spisa. Mediteranska, da. Dobro. Zaraza 11.345, top 5 dalmatinskih riči. Ovo je dobro. Ajmo da te čujem, mali. Ajmo. Čekaj sad, da smislim. Možda da iskidamo ovo. Nisam, pa normalno. Ne, Nisan. Pa nisam. Pa dobro, pa to mi je simpatično. Ne, nego bi rekao nisam. Pa dobro. Daj, ajde, vrati, ne znam ja. Znači, nisam, jesan. A nisam, jesan. Šta još ima dalmatinsko da mi je simpatično? A mislim, ali ne mogu ni da razlikujem sad, znaš, ne znam tačno, zagrebački, ne znam... Kako to ne može? Pa, mogu me nauči neko, mogu što, aj nauči me. Čekaj, evo, što da te pitam ja? Ajde. Eli znaš što je... Što ćete pitati? Znaš što je bolotura? Ne, nisam ni čuo. Znaš što je bračolet? Ne.
Jel znaš što je Brancanel? Ne znam samo što je Chanel. Chanel! To ti je Brancanel, to je. To ti je Brancanel, samo što ti je ovo na francuskom. Jel? Ništa, morat ćemo poraditi dalmatinskim riječima, dečko. Možeš, pomoćiš mi, ajde, normalno. kratko sam. Ma znaš kako ćeš pričat? Pričat ćeš kad te neko sretne, bit će A, E, O, A, I, O, A. Za mjesec dana. Vi govori ono, normalno. to sam ubacio, to mi je brat, vidiš, to mi je brat rekao da stalno sam počeo, on mi priča, to sam čak ubacio u svoj rečnik, jest, da, kažem. Pa kupit ćeš viš, nisam ni znao, naš, ne znam tačno, pa nisam, dobro, ne. Dobro, za 11.45, ili znaš da je Johnny Štulić iz okolice Zadra? Vidiš, to nisam znao. To nisam znao, obožavam ga. To sam već i... Neko zna nešto od tebi kad to pitanje. Da, stvarno obožavam ga, Azru, baš volim i znam da sviram i skoro sam bio na trgu tu u Zadru. Na koncertu Azra? Ne, neki čovjek, ja baš oduševio sam se. A misliš čovjek? Šta kažeš? Čovjek. Znaš kako peva Štulić? On što svira na trgu. Jesi stavio, smo bacio desku. Kako on, ma i više. Sat vremena sam ga slušao, čovjek. Majke, pa što nisi ja s njim malo zasvira? Pa nisam seo, sat vremena sam stavio tu ispred njega, ljudi ono gledaju. Majke mi, sat vremena sam bio s čovjekom, pevali smo zajedno, stvarno. Čekaj, ti si što si piva s njim, rekao da ne znaš piva, bit će si ga samo ukvario ovo što je on piva. A dobro, ja rekao sam da volim i da ne znam. Tako da jebi ga, znaš. Dobro, znači eto više, Johnny Štulić ti je tu iz okolice Zadra. Dobro, Dario, kako ti se svidio naš dragi coach Mršić i veliki pozdrav legendo? Veliki pozdrav, sve super, sve pohvale za Veljka, pre svega on me i doveo i zaista imamo sjajnu saradnju, on i ja, i nadam se da će se tako i nastaviti, nema razlog da se ne nastavi, tako da mislim da je pre svega dobar čovjek, što je po meni najbitnije, a i veliki stručnjak, igrao je samo kao košarkaš, je bio stvarno svuda i bio ozbiljan košarkaš i to sad prenosi i u trenerski posao i zaista samo reči hvale, iskreno. Uglavnom, čovjek živi košarku, to znam pouzdano. Tako da, gledaj, svima se nama desi nešto i nekad i lošije neke stvari napraviš ili što ne bi ti ja ili desi se ili splet okolnosti. Naravno, svi smo mi ljudi pre svega i grešimo. Ali da čovjek živi košarku, to definitivno mu ne može. A ima je vrhunskih poteza i to se vidilo njegovo znanje, tako da definitivno slažem se s tvojim mišljenjem. Dobro, idemo dalje. Medolinac 0501, što miše navijačima Zadra i nadajmo se da se što prije vraćamo na tribine. I ja se nadam, mislim sve najbolje, već sam i rekao na početku, mislim da bi kliknuli. Kliknuli bi, definitivno. Odnosno ja i vi pre svega, jer zaista ja živim za to. Slušaj, kogod igra sa srcem, tu klikne bez ikakvih problema. Da. Tako, dobro. Domagoj Jukić, 15, što misliš o ekipi Splita? Respektabilna ekipa svakako, dosta dobrih igrača, ništa, mislim isto sve najbolje u toj ekipi. Eto tamo i moj drugar Ilija Đoković, ovim putem ga pozdravljam. Marko Luković isto, još jedan Srbin je tamo, ali što se tiče ekipe, eto, vratio im se i Jukić, i Marić, i Babić, i zaista uz talentovanu decu, mislim da stvarno radi se o ozbiljnoj ekipi. Tako da... Definitivno, da. Da. Dobro, Domagović isto pita što misliš o Tomislavu Buljanu i kako mu karijeru predviđaš? To je, pa ne, mislim, sve najbolje, Mali je, To je za one koji ne znaju, to je naš junior? Naš junior, da, talentovan svakako, uz adekvatan rad može dosta toga, kao i da sad ne bih ni njega samo posebno izdvajao, ima zaista tu dosta momaka koji su dobri i stvarno im treba samo malo poticaja, rade na sebi i godine će im doneti dosta dobrog sigurno. Znači Zadar ne treba strahovati? Ne treba, ima dosta talentovane dece, da, i perspektivne ne treba, tako da
Super su i momci, tako da... Dobro. Sve je super. Jedno anonimno pitanje, u stvari, jesi li ima neugodnih iskustava u Zadru? Ne. To smo već isto prešli, dobro. Da, nema tu. Dobro, idemo dalje. Vice S65. Kad se počeo baviti košarkom i pozdrav od Vice Škrokova. Pozdrav i tebi, Vice Škrokov. Brate, pozdrav. Počeo sam se baviti sa mojih 8 godina. Sa 8 godina i 198 visina, jel? Otprilike, da. Pa trenirao sam uporedno atletiku. Ne znam da li to znaš. Da, 6 godina ili 7 sam trenirao atletiku. Pita ili ja nešto znam. I kao se odlučio onda za košarku, a ne atletiku? Pa kažem ti, uporedno. Ne, nije meni atletika sada kažeš bila to me iskreno. A, tu si razvija svoje motoričke sposobnosti. Tata me terao da idem na atletiku. To je super, to je odlična baza, znao, kako ne, on je to znao i znaš, mi klinci, nije zanimljivo, nemaš loptu, nemaš, trčiš i ne znam ni ja šta, tako da bilo je tu i suza i svega, ali eto, sad sam mu zahvalan mnogo na tome. Da, ali motoričke sposobnosti znao je šta radi, tako da da. Da, definitivno, znaju da ćeš biti sportaš. Da. Dobro. Sad jedno pitanje. Toni Ivanković, 96. Dobro. Evo, zanima me tvoj odgovor. Je li vas sramota što ste preočigledno pustili Ciboni? Što ćemo reći na to? Pa, ne znam šta da kažem. Ja ne znam da smo ih pustili, ja ne znam. Stvarno, eto, što se vidi, pred kraju utakmice smo imali par otvorenih šuteva, da smo to ubacili, pobedili bi. Tako da onda niko nije pričao o nekom nameštanju i ne znam ni ja čemu. A što pokazuje sad i ova utakmica koja je bila, opet se desila slična stvar, samo što ovaj puta je Zadar uspija. Tako je, da. Tako da, evo, mislim da ova utakmica demantira onu prethodnu. I odlučivale su par lopti. Tako da ja stvarno ne znam, ako neko zna neka, ali... Nešto zadarska publika, će se radi o Ciboni, znaš? Znam. Slažem se. Slažem se, ali jednostavno sigurno... Znači nismo pustili? Ne, sigurno. Bravo, sigurno, nema tu... Pa sigurno, kako pustiti tu, nema. Znači, Toni nije Zadar pustio Ciboni, nažalost se desilo što se desilo. I sad na tome treba poraditi i već se i poradilo, jer evo već sad drugačije rezultat je završio nakon ove utakmice, ali evo viš koliko malo treba i ruku na srce, Cibona je kvalitetna ekipa tu. Jeste, da, radi se zaista. Su vrhunski od Prkačina, Novačića. Pa da, to su i talentovani klinci, dosta njih i ozbiljni igrači, da kažem. I ako krene šut... Ma da, tu nema tu šut. Ali svakako... Biće to dobro na kraju sezone, nema brige. Nemoj da brinete, bre. Mednar 3-1-2-3, kaži Milutinovu, čekaj, super si s Milutinovom. Pa da, to mi je jedan od najboljih prijatelja, da, ceo život se znamo i da, svakako. Jel? Se čujete stalno? Svakodnevno, da, evo malo pa smo se čuli isto prije. Pa da, svakodnevno. Ajde, super. Super, evo, kaži Milutinovu da kaže Mike Jamesu da Zadar treba čovjeka koji more pogoditi 2 bacanja zaredom. Jako pitanje. Ali kako da kaže, Mike James više nije u CSKA. Da, evo viš sad. Ne može. Dobro, oni su stali u kontaktu. Dobro, reći ću mu, ajde. Evo, definitivno. Reći ću mu. Dobro, evo, okej, ali super pitanje. Najbolji noćni klub u Srbiji? 2 Galeba. 2 Galeba? Što ima Galeba u Srbiji? Kako nema? To su naši ove tu domade, ne? Šalim se, to ti samo Splav, odnosno klub. Zato i zovemo naš, pošto nemamo Galebove ovako, pa i kao naš. Skoro si me nauk, ja više, evo sad priznam da to nisam. Eto, vidiš. Aj jebate, Begon je ovo skida. Skida je ovo. Znači 2 Galeba, jel? 2 Galeba, to je Splav klub, da. To je tako. To u Beogradu, jel tako? Novi Sad. A Novi Sad? Kakav Beograd? Ja sam živio u Beogradu, ali Novi Sad je... Ali ovo pitanje za Srbiju, pa mislio sam dobro, igra si u Beogradu. Jesam, 4 godine svakako, ali... Dobro, znači 2 Galeba, posjetit ćemo, ali tako? Normalno. Bilić Niko, najbolja petorka s kojom se igra, znači da ti sad izabereš najbolju petorku od svojih suigrača do sadašnjih. Dobro, zanimljivo pitanje, jel računamo i mlađe kategorije ili samo ovako, ajde bolje samo senior? Aj senior, to je, okej. Mislim, mlađi ako su poslije stasali u
vrhunske igrače. Ne znam, ali nego da li sam ja igrao sa njima u seniorskoj. Dobro, nema veze, kad god si igra, samo ako su sad ono, jel? Ako su sad, po tvojom mišljenju, najboljih. Izašli u najbolje, jel? Da. Neko je u juniorskom ono vrhunski, a poslije ga nema nigdje, jel? Da, slažem se. Te makni. Te izoliraj. A ja stavit ću ovako da mi bude lakše. Stavit ću s kojima sam i jako dobar prijatelj ostao i s kojima sam u kontaktu, dobro, a da su i ozbiljni igrači. Ajde, može tako? Ajde, ovako onda. Ovako, sigurno ću nekog zaboraviti, ali dobro. Ovako, na jedan ću da stavim... Jaramaza iz Partizana. Dobro. Na 2... Na 2... Na 2 može... Setit ću se samo mi treba... Dobro, te diranje, ti šta govori. Ne, ostim neku blagu tenziju, znaš, znaš kao sve su ništa. Šalim se. Ja samo jedno čekam čuti, a sad šalim se, da. Imaš, brate, vrijeme koliko hoćeš. Onda, super. Begonja će sve ovo platiti. Sve će on to, da. Sad ću ja da se setim onda, znači ovako na 1, Jaramaz. Na 2... Na 2 ću da stavim... Igra sigurno su ubojiti šuterima, ono mislim. Ma igrao sam sa mnogo, da, ali zato što, znaš, pokušavam i mlađe kategorije da vratim i ovo, pa onda... Samo ono dokle se sićeš. Ajde, neka bude Marko Gudurić na 2. Dobro. On je sad Fenerovi, pozdrav za njega. Dobro, pozdrav. Na 3... Zanimljivo. Deki Davidovac. Dobro. Zvezda. Dobro. Crvena Zvezda. Dobro. Moj brat, veliki pozdrav za mog brata Dekija. Da. Na 4 stavim sebe ili... A sebe, mislim, a što još ja? Znaš, ono... Čekaj, uvijek mora Bogi prvo sebi bradu da daš. Da. Power forward. Normalno. I na 5 Milutinu. Da, definitivno. Mi smo zajedno igrali u Kemu, pa... Ne znam, nema Hrvata, ali... A dobro, tek sam došao, znaš, imao sam veći izbor tamo. Dobro mi se gleda, sigurno igra si više ekipa. Tako je. Dobro, ali evo, svakako zanimljiva petorka i mislim da bi se mogla kositi sa dosta jakih ekipa. Dobro, to smo rekli. Mogu bi sad i rezervno, mogu bi do sutra, sad ima dosta sam ih zaboravio, ali dobro. A dobro, sad meni kaži, koje znaš legende košarkaškog kluba Zadar? Evo, ja ti postavljam pitanje, što nisam prije. Pa ne, pa mislim, Krešimir Ćosić, pre svega na prvom mestu. Dobro. Marko Popović. Dobro, bravo. Ajde, još bar dvojica navedi. Legendi pravih igrača. To mislim da sad ti meni kažeš nabroj mi legende košarkaškog kluba Vojvodine, odnosno nekad Radnički, tako je bio. Ja isto ne bi zna, pa ali teško dobro, je to. Pa Krešu znaš, normalno. Marko Popovića isto znam. Pina Đerđu. Znam, kako ne, stvarno znam, to sam zaboravio više, to si čak i pomenuo kad smo bili na kafi. Da znam, ali... Koga se još koja? Dobro, ti si... Sad kad bi mi rekao, možda bi znao, ali sam ja i da kažeš klinac. Dobro, i Rađa, isto, svi su oni... I Rađa je bio, jeste, gledao sam i utakmice njegove, pa naravno, Dino Rađa, mislim, sve ja njih znam, samo treba da me i podsjetiš, ali eto da, u principu... Dobro, Rađa nije Zadran, Rađa je Splićanin, ali je igrao u Zadru. Da. Dobro, ajde, dosta znaš, mislim da ćeš i manje. Dobro, sad pazi ovo, Dejan Vojinović. Pozdrav momci, srećan vam džir. Buki, jesi se poželeo gulaša? Ako jesi, Ujko je tu. To je moj Deki, Ujko iz Beograda, veliki pozdrav, Deki. Čekaj, znači gulaš kuva, dobar. Deki, možemo da ga vodimo? Deki. Dovešću ga, Deki. Deki bre, dolazimo na gulaš. Ali spremi slatko. Nema, kod Dekija nema da fali. Veruj mi, sve je tamo, dvorište, lepo sređeno, znači tu je... To uopće ne sumnjam u vaše gostoprimstvo. Tu je na Žarkovu, moj Deki, široko poznat. Da, tako da veliki pozdrav. Znači, Deki, gulaš, 2 gala, nek mi je toga obeća. Znači, mogu napraviti ozbiljan džir.
A da, šta ti teže, sedneš u Passata, Ne smiješ govoriti koji je ovo auto. A ne smijem? Onda će me pratiti po gradu. A to mi. Dobro, ti si na dobrom glasu, šta te briga? Na dobrom glasu. Pa da. Buki, to je to, brat. Gotovo već. Već što bi ti sad? Pa uru i po snimamo već je. Pa da, još malo čovječe. Meni super, majke. Možemo, da, baš mi je super. Dobro, mislim, evo, ja mogu se slobodno zaključiti da si veliki veseljak, ko što svi kažu koji te poznaju u klubu. Drago mi je. I da si veliki pozitivac. Definitivno, od prvog dana kad smo počeli kontaktirati i to, feedback s tvoje strane je bio odličan. Što da ti kažem, hvala ti što si sudjelovao, sad ćeš platiti kafu ovdje. Ajde, ja ću. A ja ću. Da, nema, ti imaš malu plaću. Misliš? Evo ćemo, znaš šta ćemo, ajde na potpis. Pitamo je može na potpis. A na potpis? Ali ti da potpišeš. Neću ja, tebe znaju bolje, pa vidio sam prije. Pa brate, te prati 10.000 na Instagramu, mene 4-5 možda. Da, zapratite Bukija na Instagramu. Buki 12, ajde ljudi. Buki 12, follow Instagram. Hvala svima što pratite Čovjeka s mora, KK Zadar Official, kanal, YouTube, Instagram, sve. Pratite sve, lajkajte, sve, subscribeajte. Bukija mi pratite ozbiljno, jer čovjek je pravi veseljak. I što ćemo još reći? Veliki pozdrav za sve, hvala i tebi, vrati na pozivu. Sad ćeš kaficu. Sad ćemo lagano pored Morena, kaficu. Znači, nema. Poslaćemo vam sliku. Može. Ćemo na Instagram. Ajde, živjeli i naravno tamo subscribe. Čekaj, rekao ti je Begonja ovu kameru. Sad ćemo, u ovu da govorim. Pa ajde sad opet. Sad ćemo kazati. Rekli smo, pozdrav svima i pozdrav ljudi. Snimamo sa 6 kamera, tako da ne znamo ko više da govorimo. Ali svakako, evo sad ću rekli. Živjeli ljudi, eto, nemamo što. Veliki pozdrav. Pozdrav, živjeli. Živjeli.